Dobar dan svima. Dobrodošli na razgovore u sklopu 70. martovskog filmskog festivala. Ja sam Đorđe Bajić i danas ću razgovarati sa nekim od autora koji imaju svoje filmove u takmičarskom programu martovskog festivala. Radi se o filmovima koji se takmiču u različitim selekcijama. Tako da smo negde podelili ove razgovore na neka tri bloka. U ovom prvom, da kažem, dokumentarnom bloku razgovarat ćemo sa autorima dokumentarnih filmova, nakon toga sledi razgovor sa autorima igranih filmova i na kraju naši gosti iz inostranstva će nam se pridružiti pa ćemo popričati malo i sa njima o njihovim ostvarenjima. Dobar dan još jednom. Sa nama su Lazar Strugar, autor, scenarista i učesnik, i Zoran Živančević, producent i učesnik filma Od sumraka do smisla, Raspad, priča prva, što signalizira će biti druge, pričat ćemo i o tome. To je dokumentarni film koji se takmiči u konkurenciji filmova dužih od 50 minuta i radi se o jednoj priči o narkomaniji, o heroinu, o zavisnosti, vrlo zanimljivo. I vrlo aktuelno, nažalost aktuelno, ali prosto to je tako kako je. Takođe, Pejzaži panonske paprati, jedan lirski dokumentarac, vrlo zanimljivo sklopljen. Marko Cvetić je sa na... Molim? Cvejić. Cvejić, ja sam rekao Cvetić, izvinjavam se. Fino zvuči. Je autor i pojavljuje se i u filmu malo na kratko, jeste, dobro. Tako da ćemo pričati o ovom filmu koji se takmiči u istoj konkurenciji i jedan kratak film, ali to ne znači da je manje bitan, naravno. Dejan Petrović je autor filma Prilagođeni, koji nam neke veoma zanimljive teme stavlja u fokus, pa ćemo popričat ćemo i o tome. Hajde, Dejane, da krenemo od tebe. Naravno, ovo nije tvoj prvi film, daleko od toga. Znači, već si poznat po svojim filmovima, uglavnom je to ta kraća forma zapravo, ono što tebe privlači. Mislim da ovaj film, kao i ovi tvoji dosadašnji filmovi, imate neke osobine tvog rada, znači ta fotografija koja je besprekorna, znači ta radnja koja se polako odvija i tako dalje. Ono što mene zanima pre svega, kako si se za ovu temu opredelio i ako možeš malo ukratko, možda nisu svi ljudi, znači, pogledali još film, čisto da nam kažeš o čemu je film. Da, znači, hvala pre svega. Da, to je film metafore, kratki, u kome, kao i prethodni film, The Same, koji, da kažem, jedan od, odnosno drugi film iz trilogije filmova koji se bave, da kažem, sveopštom temom, relativnošću slobode, zapravo odnosa sistema i pojedinca i kako nas zapravo sistemi čine istima u filmu The Same, odnosno isti, ili kako nas sistemi pokušavaju prilagoditi u ovom poslednjem filmu Prilagođeni. Zapravo, kako je došlo na tu... Zapravo, ovaj smo film snimili u Sremskoj Mitrovici, u zatvoru, u jednom od tri zatvora u svetu, jedinom u Evropi, u kome se nalazi azil za pse i o kome zapravo vode računa osuđenici zatvora u Mitrovici. I to mi se zapravo učinilo interesantnim da kroz jednu malu priču, zapravo kroz proces resture i kroz taj odnos psa i osuđenika koji ulazi dresera, zapravo da ispričamo tu priču o tome kako nas kroz proces resture zapravo prilagođavaju, ono što je i tema zapravo filma. I kako smo zapravo došli, prikazujući film negde 2015. godine, kada smo prikazivali prethodni film, došli smo, razgovarao sam sa upravnikom zatvora, koji je u tom trenutku rekao da zapravo imamo jednu interesantnu priču, zapravo tada je pokrenut taj projekat resocijalizacije osuđenika kroz obuku pasa, i ja sam zapravo napravio distancu, nisam više želeo da se vraćam u zatvor, da snimamo tamo. Međutim, posle sam kasnije razgovarao sa nekim kolegama, Goranom Radovanovićem konkretno, i rekao je kao, pa ti imaš jedan sjajan film. Da, mislim, to ti nije prvi put u zatvoru, je li tako? Da, jer i prethodni film zapravo bio u zatvoru. I vratili smo se tamo i pratili smo zapravo taj proces resure i upakovali u tu jednu metaforu zapravo gde smo uspostavili paralelu između zatvora, sistema zatvorskog i društva koga smo svi deo.
Kako je proteklo samo snimanje? Mislim, kažu nikad ne treba raditi sa životinjama i decom. Vi ste radili sad sa životinjama. Dobro, mislim, dokumentarni film, specifično je, ali ovaj, jako proživljeno sve to izgleda. Te scene onako deluju vrlo autentično što i jesu, ali kako ste uspjeli tu prirodnost da postignete? Pa moram priznati, mi smo pratili, da kažem, taj proces nekih 40 dana, proces od jednog neprilagođenog psa do potpuno izdresiranog, jer nam je trebalo na kraju da zapravo zabeležimo kao dokaz tu prilagođenost psa, ali sa druge strane i tu povezanost sa dreserom, jer na početku njihov je odnos potpuno onako distanciran. Nekih 40 dana smo to snimali, u tom periodu 40 dana, nekih recimo 15 snimajućih dana smo imali ukupno. I bilo je zaista izazovno, zato što kad uđete u taj jedan hangar u kom ima nekih 500 pasa uhvaćenih sa ulice, vi dobijete zapravo mali, da kažem, pomak, mali, ne znam, bilo kakav zvuk, jednostavno angažujete pse da jednostavno dobijemo jednu kakofoniju zvukova, što nama, pogotovo u tom prvom delu filma gde smo insistirali na toj tišini, nije igralo ulogu i onda zapravo u postprodukciji smo imali puno posla gde smo morali baš sve te zvukove, autentične zvučne efekte, zapravo atmosferu da ukinemo i da zapravo pravimo iz početka zvučnu atmosferu. Odluka da akcenat bude na psima, ne na ljudima, je li to od početka tako bilo ili se vremenom iskristalisalo? Da, to je, da, od početka zapravo čovek je, taj dreser je zapravo taj predstavnik autoriteta, a čini mi se da su svi ti neki autoriteti koji se od malih nogu ugrađuju u nas u nekom trenutku nevidljivi, ali opet su tu negde oko nas, u nama zapravo. I zapravo i kroz tu nevidljivost tih autoriteta, odnosno dresera, sve vreme, samo kroz zvuk, kroz taj kontrapunkt slike i zvuka, zapravo pokušali smo da prikažemo prisutnost dresera, odnosno autoriteta koji je u filmu. Već kad smo kod slike i zvuka, to su jako bitni elementi, Marko, i tvog filma. Vizualno zaista fascinantno i zvučno, vrlo interesantno. Kako bi u najkraćem, mislim, jeste nezahvalno pitanje, ali da probamo, kako bi opisao svoj film? Znači, koji ti je bio cilj kada si ga pisao i radio i kada je završen, da li se to poklopilo i koja bi ga rečenica najbolje opisala? Pokušao sam više puta, zapravo postavili su mi više puta to pitanje. Ja najbliže što sam uspeo da definišem ono što smo dobili kao proizvod u odnosu na ono što sam ja mislio da ćemo dobiti na početku, da je to zapravo jedna dokumentarna bajka koja na neki onirički način prikazuje moj lični autorski doživljaj te teme sa kojom smo se bavili. Dobro, Vojvodina kao inspiracija je evidentna i da. Zaista Vojvodina i nudi puno nekih raznih segmenata koje možda šira publika nije ni svesna, znači svih lepota koje Vojvodina posjeduje. Je li to bio jedan od povoda da ovaj film nastane? Ne, nije bio povod. Zapravo indirektno da, ali direktno ne, jer u prethodnom periodu sam se bavio na neki način istraživanjem, prezentacijom, popularizacijom multikulturalnosti Vojvodine i u celom tom procesu nekoliko filmova smo napravili i pokazali, ali je ostalo dosta materijala koji nisu ušli u nijedan od tih filmova, a takođe nisu imali nikakav, kako bih rekao, nikakvu dramsku vrednost, više neku samostalnu, impresionističku ili fenomenološku vrednost i kao takvi nisu se mogli koristiti ni za jedan drugi film. I onda ova nesrećno zatvaranje koje nas je zadesilo pre par godina je išlo na ruku meni u tom smislu, jer sam zapravo svoju ličnu arhivu iz prethodnih 20 godina počeo da digitalizujem i onda sam se ponovo susretao sa mnogim od tih materijala koje sam ili zaboravio ili sam ih pohranio negde u podsvesti i tada sam ih sa tom distancom zapravo ponovo
posmatrao i video da postoji mogućnost za neku vrstu hibridizacije. Tako da u prvom koraku sa montažerom smo napravili jednu kraću verziju samo od tog materijala, koja nije funkcionisala baš najbolje jer je bila previše apstraktna, bez nekog naročitog, kako bih rekao, dramaturškog okvira. Tako da izašli smo prosto, ja sam smislio neku priču koja bi mogla da objedini sve te materijale. Izašli smo na konkurs, bili smo podržani, tako smo onda ušli u snimanje drugog dela, zapravo savremenog dela filma, da tako kažem. Njega ima više, je li tako? Pa njega ima više, da. I on je, eto, na neki način, to će sad drugi reći, a i vi, da li je uspešno ili ne uspeo da objedini sve one druge materijale koji su, eto, imali tako neki samostalni karakter i koji jesu prikazivali ono što ste spomenuli na početku, ali ne na taj način da bih s namerom išao u tom pravcu. Muzika je jako bitan deo filma, mislim suštinski zapravo, da. I muzika koja je komponovana za film i muzika tako koja je, se čuje. Tako je. Kako je došlo do saradnje sa kompozitorima, kako su ti razgovori tekli, znači kako odrediti tu pravu muziku za film poput da. Ovog i kako ste birali muziku koja se čuje u filmu, znači već postojeće numere, jel'i? Pa, upravo te postojeće, recimo ti songovi koji se pojavljaju u filmu, su deo tog arhivskog materijala, da kažem, ličnog arhivskog materijala, koji su, eto, ili nisu ušli u neki prethodni film, ili su snimljeni samo kao samostalni materijal. I oni su samostalni od filmske muzike koja je napravljena za film. A sa kompozitorom Vladimirom Lenhartom sam već duže vremena sarađivao i jako je zanimljiv bio proces izrade ove muzike jer je praktično paralelno tekao sa stvaranjem vizualnog materijala. Pošto je sve snimano u Banatu, je li tako? Oni svi imaju jedan mali studio u Kovačici, to je jedno mesto blizu Pančeva i onda smo stalno prolazili prosto tamo kad smo išli na snimanje i tako dalje. I ja sam im zapravo, kako da kažem, sinhrono pokazivao materijal na bazi čega su oni pravili predloge za muziku, slali mi, koja je takođe sinhrono meni koristila kao neka inspiracija za dalje postavljanje možda nekih scena koja nismo tačno znali kako će ispasti, više smo istraživali, tako da je bio jako zanimljiv proces pravljanja filmske muzike baš. Hvala. Ajde malo da porazgovaramo o filmu Od sumraka do smisla, Raspad, priča prva. Lazare, autor ste ovog filma, kako je došlo do ideje da se ovaj film pojavi baš u ovom obliku i koji su vam planovi dalje, pošto već negde u naslovu je signalizirano da je ovo tek početak. Dobar dan svima, hvala vam veliko. Da, prvi je deo, mi smo planirali načelno da bude 10 epizoda, to je onako prvi neki grubi plan. Ideja je potekla od Zorana, on je, to će vam on posle objasniti čime se i bavio do sada u životu. I onda smo sedeli jedan dan, razgovarali, upoznali se zajednički prijatelji i on je meni pitao da li bih ja to mogao. I ja sam, pošto je meni ovo prvi autorski film, prvi film dokumentarni u životu na kojem sam radio uopšte, ne koji sam ja pravio, tako da, ne znam, nekako odmah sam mu rekao da ja mislim da bih ja to mogao. Otišao sam kući, napisao sam scenarijo, ponudio sam, on je pristao da to baš tako kako sam ja njemu predstavio i mi snimimo. U prvom delu, ajde, možda će o tome više biti reči kasnije, da li imaš neko pitanje ili da nastavim samo u ovom? Pa dobro, koliko je tebi bilo to zahtevno? Mislim, ipak tu ima dosta i nekih ličnih stvari i tvojih iskustava. Znači, to iznosiš sad pred javnost u nekoj meri, ali opet, jel si imao tu neke dileme ili ne? Što se toga tiče, nijednog momenta nisam imao dilemu, jer je ovaj dokumentarni film trebao da bude šamar ili pesnica u glavu. Ajde sada da se
da se tako izrazim. I onda je jednostavno moj emotivni lični angažman u tome morao da... Ja sam završio glumu na Fakultetu dramskih umetnosti, ja ne znam ništa o režiji, o montaži, o tako tome, ja sam znao kako želim da ispričam tu priču. Mislio sam da bi bilo jako dobro da priča počne od toga, jednostavno da u tih prvih nekoliko minuta filma dam sebi na autoritetu da znam o čemu pričam i da znam da sam lekcije koje ću prikazati ljudima koji budu gledali film, da sam ih prošao na svojoj koži, u svom znoju i svojoj krvi. Mislim, za ljude koji ne znaju, film je o bolestima zavisnosti. Ja sam preko 10 godina bio heroinski zavisnik. I onda nije bilo moje svedočanstvo, tu nije bilo reči o mom životu, nego sam pokušao i u manjoj ili većoj meri, nadam se to ćete vi reći, uspeo da svoju priču ispričam kroz ljude koji su još uvek u tom problemu. Zorane, kako je proteklo samo organizovanje priče oko snimanja, prikupljanje učesnika? To pretpostavljam da je bilo zahtevno ili ne? Da. Pa, hvala vam. Pa i nije baš bilo zahtevno. Dakle, mi smo u tom svetu, ja nikad nisam bio zavisnik, ali sam 10 godina radio u rehabilitacijalnom programu. Osnivač sam, direktor tog centra prvog na ovim prostorima, od 2000. do 2010. i samim tim poznajem, recimo, u Vojvodini ceo svet i rehabilitovanih ljudi i oni koji su i dalje zavisnici. Tako da doći do pravih likova nije bio uopšte problem. A što se tiče organizacije samog snima i svega, to je sve Laza radio. Odlično. Ajde ovaj da napravimo sad jedan krug još. Nadam se, ili ima pitanja nekih zapravo iz publike? Nema za sada, ali razmislite, ako ima, bit će ta opcija kasnije. Dejane, koji su sad planovi dalje sa filmom? Znači, šta je sada sledeće zapravo? Pa, film je zapravo premijerno prikazan 2021. na ITFI i nakon toga je za neki godinu dana i malo više proputovao neki više od 40 festivala i kada smo mislili da je završen zapravo život filma, pre nekih mesec dana smo zapravo dobili informaciju da smo, još ne smem zvanično da kažem, informaciju da smo zapravo nominovani za Doc Alliance Award, znači to je jedna od najprestižnijih zapravo nagrada koje mi dokumentaristi možemo da se pojavimo tu, znači zapravo u nominaciji smo među 7 najznačajnijih kratkih dokumentarnih filmova u Evropi. I tim povodom 20. maja putujemo na Vision du Real u Nyon, REL, zapravo kako kažu Francuzi, tako da tamo će biti prikazan film u Doc Alliance Selection, znači u njihovoj kategoriji. Tako da život filma se nastavlja, prosto mislili smo da nakon godinu dana, godinu i nešto, da je to. Međutim, na naše zadovoljstvo, pre svega u tom promotivnom smislu, film će nastaviti, ja mislim, narednih godinu dana još po tim nekih 7 festivala da se prikazuje. A što dalje? Misliš, sigurno radiš već na nečemu? Ne radim trenutno. Odmoriš? Da, ne radim trenutno ni na čemu. Da, imamo tu neku samo onako daleko, tu treću priču u zatvoru. Jel bi to onda bila kao trilogija? Tako je. Koja se isto bavi na sličan način, sličnim problemom, u pitanju je ženski zatvor, ali to je nekako daleko, pre svega zbog nekih mojih drugih obaveza koje trenutno radim, druge projekte, a i zbog, jako je teško ući trenutno u sistem zatvora, zbog korone još su malo osetljivi, tako da čekamo da se malo još prečisti situacija po tom pitanju, pa nadamo se da će do tada sazreti u potpunosti ta ideja za tu treću priču, pa ćemo videti svakako. Marko, vaš film je imao već uspešan festivalski život i prikazan je već u Beogradu u okviru Beldoksa i ne samo u Beogradu, pa me zanima, znači, koji su još sad dalje planovi sa filmom i planovi vaši u načelu, znači, jel se priprema nešto novo? Da, pa sad film je krenuo u svoj festivalski život, bio je prikazan na par festivala, uključujući Martovski u Srbiji, nešto nagrade je dobio, bio je malo prikazan i u inostranstvu, međutim on je praktično sad na nekom početku ili bliže polovini svog festivalskog života, tako da ima još neko vreme
mu predstoji što se tiče prikazivanja i distribucije. Da, mi trenutno radimo na jednoj priči zapravo koja je završni deo trilogije. Prva dva filma su pokazana već 2017. a bave se temom neuspešne tranzicije u zrenjaninskoj privredi i industriji, tako da prva dva filma, Kako je Panta dospeo na Kazan i Radnička klasa odlazi u raj, su filmovi koji su prikazivani i ovo je treći deo te trilogije. Pošto smo već zagazili u realizaciju tog filma, mogu i da radni naslov se zove Feri Švarc traži kvarc i on će biti završni deo te trilogije gde će se sada iz ove savremene perspektive prikazati jedno društvo koje je izgrađeno u industrijskoj revoluciji i sazrelo u industrijskoj revoluciji koja je na tako jedan vrlo surov način propalo, a s obzirom da je sada u Zrenjaninu jedina, kako da kažem, privredna opcija, nova kineska fabrika koja se gradi i koja će biti, ja mislim, najveća u Evropi, to je fabrika guma, onda će biti tako malo i kontradiktornosti i svega. Zvuči zanimljivo, veoma. Nadam se da će biti zanimljivo. Zorane, ovo je sada prvo prikazivanje filma, ali tako, javno. Da. Koje su te reakcije, znači, nakon ovog prvog prikazivanja i zanima me koji su dalji planovi sa filmom, pošto pretpostavljam da Martovski nije prva i poslednja stanica ovog filma. Da, pa možda da odgovorim na pitanje koje ste postavili Lazaru, otkud ideja za ovaj film. Naravno, će naravno. To biti i odgovor. Ja vodim jednu organizaciju koja radi prevenciju narkomanije. U 2015. radimo po školama. I u stvari šta mi želimo da uradimo, hoćemo da stavimo sekiru na koren problema, da probamo da ga sprečimo, zato što rehabilitacija i kasnije rešavanje i komplikovano i skupo i relativno neuspešno. Dakle, u stvari naša namera sa ovim je da što više ljudi, kao što je Lazar rekao, dobije taj šamar u lice, da proizvedemo emocije raspada, kako taj život izgleda kada narkomanija prođe neku medeni mesec na početku, kako zaista izgleda narkomanski život. Tako da u smislu distribucije mi želimo da prikazujemo i u školama, želimo da ga puštamo gde god možemo da zahvatimo što više mladih ljudi da čuju tu poruku i da ne završe u tom problemu. Lazare, je li se već nastavak priprema? Je li ima već nekog materijala? Kakva je situacija sa tim? Mi smo, dogovor smo postigli za narednih tri epizode i ko će biti gosti, o čemu ćemo razgovarati. Priča treba da se produbi i treba da sada ovaj šamar u lice koje sam, nadam se, jeli, zadali, da njega prati neka logika i neko dalje i dublje upoznavanje sa tim problemom. Zato što smo ubeđeni svi zajedno u ekipi da je nedostatak edukacije na tu temu glavni problem. Zbog toga što jednostavno ljudi, evo govorim sad lično iz svog iskustva, da sam video ovako nešto, dobro bi se zapitao. Da sam video kako to izgleda na kraju, dobro bi se zapitao da li bih uopšte ulazio u to. Sad, da li bih ili ne bih, ne mogu da znam, ne mogu da se bavim tim, ali mislim da je širenje svesti o tome, na koliko to u stvari nivoa izjeda nas kao socijus, nas kao zemlju, velike gradove, ali i male sredine, znači kada bismo proširili svest o tome na koliko nivoa je to pogubno, mislim da bismo mnogo veće rezultate imali u samoj prevenciji, a onda posle i u lečenju. Zbog toga što kada čovek uđe u problem i kada pokuša da izađe, tek onda nailazi na velike probleme. Gospodin Milan Pekić iz Direkcije za borbu protiv droga, koji nam je bio gost i koji je zaista sjajno govorio u našem dokumentarnom filmu, je rekao da je od 2010. do 2019. 735 ljudi preminulo. Znači, to je konačno, oni su preminuli. S tim što je rekao da je to od direktnih, kao, da je to 735 smrti kao direktna posljedica konzumacije heroina.
ovaj momak o kom smo slušali u toku dokumentarnog filma, što nam je pričao Milan, koji je zaspao i ugušio se, upalio se, on ne spada u tih 735. Onaj koji se ubio zbog toga što je doživeo stigmu od društva, takođe ne spada u tih 735. Još jedan ne spada u tih 735. Tako da od pet smrti koje mi pominjemo u filmu, jedna samo spada u overdose heroinom. Što će reći na tih 735, ajde, pod punom odgovornošću govorimo, pomnožite sa pet. I to su ljudi, to je približno onda koliko je stradali od korone, je li tako? A o koroni slušamo svaki dan, dobro, sada više ne, ali slušali smo svaki dan, o ovome se ne sluša zbog toga što je teško izaći i reći. I zato sam iskupio hrabrosti da izađem i da kažem, zbog toga što sam znao da je to put. Zato što kada bi svako koje, kada bi tom lakoćom, ipak ja pričam o problemu koji je iza mene, kada bi tom lakoćom kojim sam se ja obratio mogao svako da se obrati svakome. I kada bismo mi uspeli da skapiramo da svi ti ljudi koji su zavisnici, oni čine jezive stvari sebi, svoje porodici, svom okruženju i svim onim ljudima koji ih vole. I oni su dželati nesumnjivo, ali su mnogo pre nego što su postali dželati bili žrtve. Da, dobro, to sad, film i pokazuje. Da. I onda gledali smo da im priđemo da stvarno to budu ljudi sa početkom, sredinom i krajem. Hvala. I da, nema na čemu. Ako još nešto... U principu to je to. Dobro, eto, ja bih priveo ovaj prvi krug kraju. Ako neko ima nešto da pita, sada je prilika. Ako neko nešto od učesnika želi da kaže, sada je isto prilika. Dobro, onda manje više smo pokrili one glavne stvari, a filmove, ako niste pogledali, ja se nadam da će biti uskoro prilike da ih pogledate. Hvala vam puno. Hvala vam. Slobodno. Ja bih sada pozvao Anu Đurović da mi se pridruži, Strahinju Mlađenovića, Danila Lazovića. Ako nije problem, naravno. Izvolite. E, dobro, sad ćemo sa dokumentarne strukture preći malo na igranu. Vaši filmovi se prikazuju svi u istoj konkurenciji, znači to su kratki igrani filmovi. Pa hajde malo da porazgovaramo o njima. Znači, tri filma jako različite. Filma, ne znam da ste međusobno pogledali filmove, jel? Niste? Slobodno uzmite mikrofon. Ja sam Ana. Ana, hajde da krenemo od tebe. Veoma, veoma zanimljiv film. Ono što je meni tu posebno zanimljivo bilo i fascinantno jeste taj rad sa mladim glumcima. Moja neka procena je da ovo nisu školovani glumci, nego srednjoškolci, recimo, da, po uzrastu. Pa one su, jedna devojčica imala 14, druga 15, znači 8. razred i prvi srednje. One su obe išle u tom trenutku u neke glumačke škole različite, tako da imale su nekog iskustva, ali da, nisu, jako su mlade. Pa kako je protekao taj casting? Mislim, izbor glumica i glumca i uopšte to samo snimanje. Mislim da možda grešim, ali je to možda bilo i najzahtevnije i ključno zapravo da bi film kliknuo. Pa, jeste, casting je bio najduži proces od svega, pogotovo što nakon što smo završili scenariju, Milica Lukić, scenarijskinje i ja, smo shvatile da smo napisale prilično specifične ličnosti, što je dosta zahtevno za jako mlade osobe koje nemaju mnogo iskustva. I kad su se približavale pripreme za snimanje, mi smo u stvari obišle sve škole glume u Beogradu i mislim smo ima ih dosta i mislim sam sve te devojčice uzrasta od 13 do 15, 16 godina, mislim sam ih upoznala sve i stvarno je bilo super dece i nekako mislim da sam ja lično dosta naučila iz tog castinga i u stvari iz tih zadataka koje smo radili sa njima dok nismo naišli na njih dve i nekako sam odmah kliknula sa njima, shvatila da je to. Ovo je film na kojoj godini snimljen? Drugoj. Druga godina. A ti si sada? Četvrta. Četvrta, dobro. Koliko se sad, imajući u vidu taj protok vremena, neki tvoj stav prema umetnosti i stil promenio i u kom smeru bi se sada kretala dalje? Pa,
I dalje me zanima da se bavim mladim ljudima, tinejdžerima, odnosno i dalje me zanima taj coming of age žanr, s tim što sada, konkretno za diplomski, bi pre radila nešto više hibridno, odnosno pre bih radila sa natuščicima koji bi bili oni, a manje, tako da bi više zalazila, više bi koristila taj dokumentaristički pristup nekako, to je nešto me interesuje sada. Dobro, evo već kad smo kod kombinovanja igranog i dokumentarističkog, Danilo, ti si sada na redu. Ti si nam zapravo predstavio jedan lažni dokumentarac, jel radi? Valjda. Pa ajde, probaj. Nazdravlje. Ispričaj nam nešto o genezi ovog filma. On je isto nastao, znači, na FDU, jel tako? Da, da, s tim što je to film sa treće godine, završni film. Kako si se tu formu uopšte opredelio? Zanimljiva je forma i nije baš da je često studenti biraju. Pa ne znam, mislim, to možda jeste malo rizično, jer film o filmu nije sad nešto što bi mnogo ljudi gledalo ili što je možda i pristupačno nekako je vezano za taj neki krug. Ali prosto, ne znam, ne mogu da se setim iz čega je to krenulo, ali svakako sam hteo da sebi da olakšam, da, jer, mislim, pošto sam u prethodnom radu imao problema sa glumcima koji kasne, kojima moram da objašnjam nešto glumci i tako su te neke stvari. I da me glumac ne bi ispalio i da me ostali glumci ne bi ispalili, onda je najbolje da mi se poklope glumci i ekipa. Znači, odlučio si da glumiš glavnu ulogu ti? Pa da, mislim, onda mi je makar jedna stvar sigurna da to neću izgubiti. Dobro, nije loša strategija, čini mi se, da malo ograničavajuća, ali s druge strane... Pa dobro da damo sebi neka ograničenja u kojima možemo da stvaramo nekako je zanimljivije nego da je potpuno slobodno. A film je snimljen u Kragujevcu? Da, pošto jesi sam ti ja odakle. Jesi, dobro, pretpostavio sam. Pa to se dešava na mestima koje su stvarno ta mesta gde sam se ja rodio i gde sam odrastao i sve te stvari koje ja pričam u filmu su apsolutno istinite, iako ima kao strukturu lažnog dokumentarca, dosta stvari je i zapravo dokumentarno. Kako je ruka, je li sve u redu na kraju bilo? Šta? Ruka. Ruka? A, trnom, da, ne znam šta se desilo sa tim. Znači nije krpelj bio to? Mislim da nije bio krpelj. Dobro, da jeste, valjda bi se znalo do sada. Da. To je autentično, znači zaista si imao povredu na ruci ili je to bilo za film samo? Ne, pa to se stvarno desilo. Stvarno, dobro. Znači, jeste onda tanka linija između dokumentarnog igranja? Pa da, mislim, ima i nekih drugih trenutaka kao onaj koncert kad je, mislim, to... To je odlično. Snimatelj zvuka stvarno morao da ide na nastup da svira i pošto ja nisam imao snimatelja zvuka taj dan, snimao sam ja sam zvuk, a poslao sam nekog iz ekipe da ode da snimi taj koncert, da vidimo kako izgleda i to je stvarno tako kako jeste bilo. Kako je skvo uživo, je li fina? Da. Dobro. I ne znam, ima onaj jedan trenutak kad se pojavi onaj jedan čovek koji priča neke pijane stvari, koji je očigledno pijan, on nije napisan, on je stvarno lokalni pijanac koji se tu šeta od kuće do kuće i ispija rakiju, samo je seo pored moje babe video da mi nešto snimamo i to je baš nešto što sam ja hteo da se desi. Mislim, očekivao sam da će možda tako nešto da se desi, ali nisam mogao da budem siguran, ali mi je jako drago što se desilo što je on došao tu. Super. Strahinja, ajde malo tebe da čujemo. Ovo nije tvoj prvi film i, mislim, ti si malo i stariji od njih. Malo. A, dobro. Već si snimao i dugometražni film i snimao si kratke filmove, ali prilično drugačije kratke filmove u odnosu na ovaj sada koji je prikazan, film Svašta. E sad, zanima me, znači, kako je došlo do te transformacije i šta je ono što te ovom projektu zapravo privuklo? Pa, mislim da je ta transformacija zapravo kao sazrevanje nekog izraza i razmišljanja o temama koje me interesuju, a zapravo je u pitanju kao, mislim, to je istinita priča, samo što ja to nisam stavio u film iz poštovanja prema ljudima čija je priča i tako dalje, i poznavao sam te ljude i oni su meni u jednom bitnom momentu života gde sam se ja nekako rastao od voljene osobe pomogli da kao prebolim taj gubitak, zato što način na koji su oni to uradili, mislim, u filmu. Tako da je zapravo taj film, njihova priča preneta sa vrlo malo intervencija s moje strane. Mislim, dobro, kao nekih zanatskih intervencija, da, ali u smislu... Bolnice su malo u boljem stanju nego u realnosti. Pa, na primjer, to smo baš za bolnicu, nam je bilo bitno da izbegnemo taj
sumorni izgled bolnica inače. Hteli smo nekako da ta sama bolnica izgleda na neki način kao, kao neko predvorje te plaže koje će biti u, u posljednjoj sceni. Da. A kako je došlo do izbora glumaca? Oni su vrlo bitni tu, ključni zapravo. Da, pa, da, u pitanju su ono, glavni glumci su na, na Turčici. Glavnog glumca Milana Kovačević ja poznajem od 2016. master film sam snimao kod njega u stanu. I slučajno smo se upoznali i sprijateljili, ja sam godinama odlazio kod njega na kafe, pričao s njim i tako dalje. I onda sam shvatio da taj čovjek ima 85 godina, ima više energije nego ja. I više ono kao nekog poleta i volje za životom. I on mi je bio, mislim, on mi je bio prvi i jedini izbor. A Nada Savkić, nju nisam znao, video sam je u nekom kratkom filmu Poziv od Miloša Ljubomirovića koji sam gledao. I vidio sam da je bilo je tamo vrlo dobro i pozvao sam je i mislim njih dvoje su se jako, jako lako složili, za, mislim kliknuli su zajedno. A što se tiče ovih dvoje ostalih glumaca, mislim oni su tu bili kao podrška i tu nema... Dobro, oni su profesionalni glumci. Da, da, pa da. Dobro. A u tom produkcijnom smislu, onako film je baš lepo, je onako produciran je, znači ispoliran, da tako kažem. Je li to bila od početka odluka, znači? Pa da, mislim, to je jako čudno. Zapravo, Miloš Pužić je tu, jel tako? Da, da. Zapravo, mislim, kao gledanom produkcijnom smislu, ja mislim da su svi svjesni da je za kratki film je malo para kod nas da se snime kako treba. Tako da je tu presudno bilo, ja sam s Anđelom, koji je tamo scenograf filma, obilazio, pokušavao da obiđem sve žive bolnice i naravno nijedan nam se nije svidjela kako izgleda. Imali što me ne čudi. Ali imali smo jako puno sreće zapravo da smo onda, film je snimljen na medicinskom fakultetu u Novom Sadu, jer smo mi shvatili, ja to nisam znao, da oni zapravo imaju, kako da kažem, ležajeve na kojima vežbaju i tako dalje, koji mogu da izglede kao bolnica. I zapravo je ta lokacija prelepa, imali smo mnogo sreće da je dobijemo i opet što se tiče kao naših intervencija tamo, nije ih bilo potrebno mnogo da se dovede u to stanje kako izgleda na filmu. Nama je najbitnije bilo da ono kolor paletu, o tome smo najviše vodili računa, da upeglamo to da imaju te ti tonovi vode konstantno i ti tonovi neki peščani i da to da nema ništa, da nema onih masnih bolničkih boja, tih tamnih kao zagasitih i tako tih stvari. Dobro, da, onak, film je u vizualnom smislu vrlo veseo, vrlo poletan, iako sama tema i nije, recimo. Da? Mada je pa meni optimističan znam, film. Znaš kako, mislim, ta, kako ja ti kažem, tema po meni, sad šta je tema, šta je ideja i te razlike koje kao učimo već na prvoj godini akademije, jeste to negde priča o gubitku voljene osobe, ali je zapravo više ideja da se prikaže neki totalno drugačiji pogled na to, kao promjena perspektive koja nam pomaže da to više ne gledamo kao gubitak. Tako da po meni tema je u skladu sa tom, kako da kažeš, veselošću nekom u izvedbi. Da. Da, da. Dobro. Danilo, šta je sad sledeće? Jesi ti na četvrtoj sad godini ili? Da, Ani i ja smo zajedno na klasi. Mm-hmm, odlično. Mislim, pitanje za oboje. Znači, evo, počeli ste polako, izlazite u javno sa svojim filmovima, prikazujete, snima se na FDU. E sad, koje su vaše želje i planovi? Pa sad to baš i ne znam sad koje su mi planovi. Pa dobro, bar ovi planovi na fakultetu, to što moraš. Pa da, moram da diplomiram i moram da snimim diplomski film, tako da mi je to sledeće što bi trebalo da uradim. Jel si razmišljao o diplomskom filmu, jel imaš neke ideje? Pa jesam, već bi morao da imam i više nego što imam do sad. Pa mislim, nastavio bih u ovako nekom sličnom pravcu, gde se ne bih bavio radom sa glumcima, nego bih nastavio Tole da radim. Tole glumci. Da, nego bih nastavio da radim u toj formi kao i dokumentarnog i igranog, mada više dokumentarnog, a i svakako bih se bavio više istraživanjem kao, to jest konkretno se sad u tom filmu bavim istraživanjem moje i prošlosti moje porodice i mog porekla odakle dolazim, tako da nastavljam slično kao u ovom filmu, samo ide malo dalje i valjda će biti artikulisanije. Dobro, i ovo je sasvim okej. Okay. Nemoj da misliš da nije. Ana? Pa ja ću se složiti, jel radi?
mikrofon? Trebalo bi da radi. Okay, ja ću se složim sa Danilom da dole glumci to. Tako da, dobro, mada glumci, da. Mislim, neophodni su negde, čini mi se, ne znam. Ne, okay, da. Jesu, ali da, mislim da im, mene trenutno možda zanimaju više te hibridne forme, tako da imaju diplomski, mislim, ja sam u ranoj fazi i dalje, ali da, bavit ću se tinejdžerima koji, da, nekim subkulturama mladih ljudi koji bi igrali sebe. Tako. Sad je negdje u poslednje vreme kao da se taj poslednji diplomski film, da se radi dugometražni film, kao da je sada malo to neka moda, mislim, desilo se u bar navrata, a jesi razmišljala u tom pravcu možda? Ovo će biti kratki, definitivno, ali ovaj, da, mislim, tu negde lebdi ta ideja da treba da se desi dugometražni film u nekom trenutku. Svakako, da, gledajte, mislim da malo požurite ako može. Da. Mada naravno do prvog dugometražnog filma nije ni malo lako doći. Do duše, gledano iz svoje perspektive, ti si to već štiklirao do duše. Ovaj, kaži mi, ovaj, jel ostaješ u kratkoj formi ili imaš sad neku ideju, razrađuješ nešto za dužu, povratak dugometru? Da, znaš kako, ovaj, mi smo već, uradili smo razvoj dugometražnog animiranog filma i sad bi ove godine trebalo da počnemo produkciju, ali ja nekako volim kratku formu. Mislim, kratka forma daje mnogo više prostora nekom eksperimentu. Mislim, kratki film možda napraviš i ne uspeš. Mislim, ne napraviš, ali šta je najgore što može da se desi? Jedan loš kratki film, ne? Mislim, za dugometražne igrane filmove je mnogo veći pritisak. Treba ipak da napraviš nešto... Dobro, i u većem su fokusu, mislim, i manje da, ih je i sve. Da. Ali, mislim, zanimljivo mi je možda bi išao o tom nekom putanjem, ili imam još par priča o tim nekim rastancima s voljenim osobama, išao bi nekom linijom triptiha ili tako nekih stvari, kratkih filmova koji mogu kasnije i da se gledaju uvezano kao možda duga forma. No, to zvuči zanimljivo. A ovaj animirani film koji si pomenuo, koja bi to bila vrsta animacije? Ako može nešto vrlo kratko? Pa nešto kako, mislim, to je, da, to je moj prvi animirani film i dosta sam onako ušao u to da nisam prije toga znao mnogo o animiranom filmu. I mi smo to krenuli da radimo u Unreal Engine-u, kao tom engine-u za igrice zapravo, koji štedi jako mnogo vremena za da se ne animira kadar po kadar, nego se izanimira sekvenca, izmodeluje se prostor, jel da, i onda se imaš virtualni filmski set u kojem radiš. Tako da, ali s druge strane, to sve izgleda jako lepo i bajkovito na početku, isto je mnogo posla u svakom animiranom filmu, jel da, postoji jako puno posla. Pa mislim da animacija da možda i najteža forma, čini da, mi se, i da. Produkcija, no, ne da. Znam, evo, ti me sad razuveri, ali... Pa ne, jeste, ja mislim da je jako veliki problem što kod nas jednostavno pri tim konkursima i to ljudi i dalje nisu svesni koliko je to zapravo produkcijno zahtevno. Jer ako kažeš da mi nemamo glumce, nemamo setove, a to je lakše, ali to je teže. Pa mislim, animacija je najskuplja od svega, da. Da, jeste. Dobro, ali imamo pitanja neka iz publike? Bila, da kažem, jedan neformalni festivalski centar festivala u Sopotu. Inače, žena je jako talentovana, osim što je igrala u jednom prethodnom filmu kod Ljubomirovića, ona se i aktivno bavi slikanjem i posećuje te slikarske kolonije. Dakle, i u tim poznim godinama stvarno jedna izuzetna osoba. Eto, čisto da zaokružimo tu priču. Jeste, ja se slažem, mene je oduševila i isto, kao što sam rekao, da sam kod Milana Kovačevića naišao na tu vrstu energije. Ja kada sam nju upoznao i kada sam shvatio da je ona isto, i pored svega toga što ste rekli, i žena koja je planinari, znači mi, naš prvi sastanak je bio, otišli smo kod nje u tu kafanu, ona je nama, prvo nam je dala da jedemo i onda nas je skoro... Bila jagnjetina. Jagnjetina, i onda nas je skoro ubila odvevši nas na neko planinarenje odmah potom. Tako da je to bio neki prvi susret sa ženom, ali stvarno možda jeste. Možda nije htjela da snima film ponovno. Pa. Niste, hvala vam puno. Ako imate nešto dodate, slobodno. Dobro. Ovo, ja bih vam se onda zahvalio i da krenemo u treći segment razgovora. Borjana Gaković, da li je tu? A, tu je. Izvoli Borjana. I pozvao bih naše goste iz inostranstva, ako su stigli, Tomas De La Taj i Chiara Fabiani.
Teorić. Dobro, evo da nastavimo sa pričom. Borjana, dobar dan još jednom. Voleo bih, ako nije problem, evo malo, pošto si selektorka međunarodnog takmičarskog programa, malo da porazgovaramo o filmovima koji su odabrani ove godine, koja je bila vodilja tu zapravo i kako se ova dva filma uklapaju u tu priču. Je peux traduire. Možete iz početka, pošto mikrofon nije radio. Radi, da. Borjanu kao selektorku sam pitao da malo prokomentariše zapravo program ove godine i ova dva filma čiji su autori tu, da nam nešto ispriča malo. I'm very happy you're here. And ovo je sad malo komplikovano, nadam se, znači vi ćete da prevodite. Prije svega da pozdravim sve vas. Tout d'abord, bonjour à tout le monde. Drago mi je da sam ovdje i moram da kažem da su tu moje kolege sa kojima sam radila u kolekciju zajedno, Dejan Dabić koji je umjetnički direktor čitavog festivala i Dragan Nikolić. Sad sam ja ovdje sjela, ali u principu isto tako nadam se da možete da me dopunite. Dame imaju prednost. To je jedna vrlo bitna stvar koju si sad rekao i moram da iskoristim priliku da kažem jednu stvar na tu temu. Jako sam se obradovala otvaranjem festivala i filmskim novostima koje smo gledali žurnale, a sam se uhvatila da nakon drugog filma počinjem da gledam gdje su žene i nema ih nigdje. To je jedna situacija koja je historijski takva. To nije samo u Beogradu i Jugoslaviji bilo tako, to je i u čitavoj Evropi i u čitavom svijetu bilo tako. I meni je mnogo drago da su se stvari počele mijenjati. I meni je mnogo, mnogo bitno da to naglasim i mislim u mom generalnom kustavskom radu, a i u selekciji međunarodnog programa, mi je mnogo bilo bitno da uključim različite perspektive. I ne želim da ispadne ovo sad neka, da kažem, šutna feministička priča, nego odgovorno tvrdim i smatram da su razlike u perspektivama. Nešto što je jako bitno u filmu. Film oblikuje način na koji razmišljamo već jako dugo vremena, utiče jako mnogo na stvari. Oblikuje, naravno, figure. Svi znamo, mislim, Me Too je bilo prije par godina, dopadlo je do svih zona, mislim da smo se svi malo time bavili. Ali hoću da kažem da smatram da razlike u perspektivama imaju jako puno veze sa kvalitetom. Isto tako, apsolutno ne razmišljam heteronormativno i iz tog razloga nam je bilo bitno, meni je bilo bitno, ali kolege su me apsolutno podržali u tome, da uključimo, znači, razlike u perspektivama u smislu svih rodova i bilo nam je, znači, da, internacionalni program definitivno nudi vrlo izbalansiran program u tom kontekstu. To prije svega. Druga stvar koja nam je bila bitna je da i geopolitički uključimo razlike, što se naravno i odrazilo u filmovima koji su nam bili poslani. Znači, kvalitet i raznovrsnost. Da, ali u smislu da smatram da raznovrsnost doprinose kvalitetu. Znači, nije bilo bitno da kažem, ajde, sad ćemo da uzmemo ovaj film iz te zemlje samo zato što je iz te zemlje. To ne bi bilo dobro. To ne bi bilo dobro, nego hoću da kažem da mi je drago da je bilo odličnih filmova sa svih, skoro svih krajeva svijeta. Jako mi je žao da nemamo ni jedan film iz Afrike, ali ne možemo da ga izmislimo. A što se tiče filmova posle škole i samo pravo, ukratko nešto, eto da malo možda jedan uvodni. Da, naravno. Drago mi je da ste tu, dobro došli. Ta dva filma su
kako bih rekla, formalno odražavaju isto jedan vrlo interesantan pristup i formalno i tematski. U filmu Posle škole se radi o observational documentary, o znači, dokumentarcu, kako se na našem to, observational documentary, posmatrački dokumentarac, izvinjavam se, koji, dakle, prati... niste razumeli? koji, dakle, prati situaciju... nismo imali mnogo takvih dokumentaraca, koji je možda čak i neki, da kažem, klasičan dokumentaristički pristup, a ovo je bio jedan jako, jako zanimljiv film koji nam daje uvid... Sad ja moram da se svoje perspektive pričam, ja kažem, ne znam kako bi kolege to karakterisali, ali meni recimo isto bio vrlo interesantan, upravo zbog tog pristupa, da kažem, nekog toksičnoj muškosti i... toksična muškost. Toxic masculinity. Ne, mislim... I think that toxic masculinity is really a word that everybody knows at the moment. Mislim da je to stvarno diskurs i vrlo bitna tema generalno u svjetskom dokumentarnom filmu. A s druge strane se bavi znači jednom socijalnom pričom u smislu prevencije, da, u smislu kanalizacije, da tako kažem, agresivnosti. I sa te strane mislim da je i formalno i tematski jako interesantan i jako zanimljiv uredak. Svakako. Da, a Strada Drita, ja sad ne znam, da, to je tvoje. se bavi jednom tematikom koja je isto, ključna, imali smo više filmova na tu tematiku u smislu lišavanja ličnih sloboda iz političkih razloga. Imamo jedan drugi film koji se zove 48 sati iz Irana na istu temu. Naravno na potpuno drugačijem geografskom području i na potpuno drugačiji formalni i metodološki način se približava toj temi. Znači ovdje imamo jedan klasičan portret. I uspio portret sa elementima muzike, sa elementima da na neki način čak kažem i folkloristike koja je uhvaćena u jednoj, na Korzici, mislim u jednoj određenoj geografskoj situaciji koja je i politička situacija. I mislim da je jedan vrlo, vrlo zanimljiv uradak u smislu vrlo politizirane teme, ali koja nije samo korziška, nego imamo i Kataluniju i Kosovo i mislim, to su jednostavno raznorazne, mislim, skoro u svim državama imamo nekako tu... neke probleme te vrste, da kažem, da. Pa, ne, da li su to problemi, ne znam da li su to problemi, mislim da su jednostavno... mislim da je, ako ću ja iskreno za sebe da kažem, mislim da je generalno pitanje nacije, mislim da se treba malo time generalno pozabaviti i šta nam donosi, šta nam oduzima. I ja sam definitivno za neku vrstu transnacionalnog pristupa i mislim da je svijet već odavno postao transnacionalan. I naš međunarodni program je definitivno transnacionalan. Ali je naravno problematika određenih prava za život isto tako jedna bitna stvar koja se tiče ličnih sloboda. Ja bih se sad nadovezao na ovo što si sada rekla i imam pitanje za Kjaru. Njen akter, znači čovjek čiji portret radi, se zove Felix Benedetti. Kako je došla do njega? Kako je njega odabrala za svog, da kažem, junaka? I taj fokus, taj balans između politike i ličnog, tog ličnog portreta, ljudskog i političke angažovanosti, kako je to bilo izbalansirati? Je li bilo teško? En fait, j'ai commencé à m'intéresser à Félix
Počela sam da se zamenjam za Felixa. Parce que il est en fait il avait écrit un texte sur Facebook. On Moi, je napisao jedan tekst na Facebooku. Je le connaissais juste de vue parce que il est connu dans ma ville. Poznavao sam ga vrlo površno pošto je on poznat u gradu. Et en fait son texte était sur la prison de Fresnes. Et où il racontait un peu les conditions terribles des prisonniers. I priča o ovim užasnim uslovima u kojima žive zatvorenici. Parce que dans l'actualité dernièrement, il y avait eu un buzz parce que les prisonniers, il y avait des vidéos qui avaient été tournées où les prisonniers s'amusaient, il y avait du karting, c'était un jour de karting, ouais. Un jour de karting à la prison, c'était un loisir. I ovi zatvorenici su se igrali sa nekom vrstom kartinga, to je mi bila neka vrsta razonode u zatvoru. Et la plupart des gens qui ont réagi à ces images avaient tendance à dire que les prisonniers, c'était un peu les vacances. I većina ljudi koji to videlo pomislili su zatvorenici su maltene na godišnjem odmoru. Et donc du coup Félix avait écrit cet article où il racontait les où il disait indignez-vous mais indignez-vous plutôt de la condition des prisonniers et pas de I ovaj Felix je napisao ovaj taj tekst gde je rekao sram vas bilo, ali nemojte da vas bude sramota tih zatvorenika nego zbog uslova u kojima žive zatvorenici. Et quand j'ai lu ce texte, j'ai senti qu'il avait une intelligence hors norme et surtout une sensibilité. Et je me suis intéressée du coup à ce personnage. I kada sam pročitala taj tekst, videla sam da ima neverovatnu inteligenciju i zainteresovala sam se za tu temu. J'ai voulu savoir son expérience et comment il vivait sa nouvelle liberté alors qu'il était encore en semi-liberté. I upoznao sam njega kao poluslobodnog čoveka, on je bio na slobodi, ali u stvari bio poluslobodan čovek. Du coup, par rapport à l'atelier Varan, dans le cadre dans lequel le film a été fait, on avait un sujet, c'était le corps. I u okviru atelija Varana imali smo jednu temu, to je bilo telo. Et donc du coup, en tout le temps pensant au corps, ça m'a permis de créer un lien où je parlais de sensations et de corps. I to mi je omogućilo da uspostavim neku vezu između osjećaja i tela. Et pas de politique. A ne o politici. Ta metafora o šahu je jako zanimljiva u filmu. Metafora? O šahu. Igra, šah. Dešekvoj? Da. Ove, kako ste došli do tog motiva? Mislim, on je organski, pretpostavljam. Da. Motiv, je pense que c'est organique, une sorte. En fait, c'est parce que dès que j'ai rencontré Félix, il m'a dit que le seul moyen de me connaître, c'était de m'apprendre à jouer aux échecs. Kad sam upoznala Felixa, on mi je rekao jedini način da te upoznam jeste da te naučim da igraš šah. Et je trouvais ça amusant et je me suis dit que ça pourrait être sympa de créer quelque chose avec le spectateur autour de ça. I to mi je bilo zanimljivo da iskoristim u filmu i da i to predstavim gledalcu. Samo moram jednu stvar da dodam, meni to genijalna scena. Za ljude koji nisu vidjeli još film, on igra šah sam sa sobom. Spoiler alert. Ne, mislim, tu smo zbog dokumentarnih filma, mislim da ih ne gledamo zbog radnje, nego čime se bave. I ta vrsta tjeskobe koju taj snimak prenosi je za meni je ostao jako upečatljiv u smislu da stvarno možeš da zamisliš šta znači biti sam u ćeliji i otuđen od sredine. Thank you. Hvala. Pitanje za Tomasa, da ga ne zapostavimo. Film deluje prilično, vidi se da ste ušli u tu priču, da ste postali na neki način insider. Da. Kako ste uspeli zapravo da se ubacite u tu vrlo jednu homogenu grupu ljudi? I da se oni tako slobodno pred vama ponašaju, to je...
J'avais envie de filmer la boxe parce que j'ai moi-même pratiqué la boxe. Ja sam želeo da snimam o boksu pošto sam i sam trenirao boks. Et je cherchais un petit peu autour de moi, c'est un environnement. I tražio sam oko mene tu neku vrstu okruženja. Et j'ai été d'abord dans un club, mais j'y trouvais pas grand chose. Prvo sam bio u jednom boks klubu, ali nisam našao bog zna šta. Et ensuite, je suis allé dans un autre club de boxe qui est en fait un club de MMA. I onda sam posle otišao u jedan drugi klub boksa, un club de quoi? Et là-bas, j'ai senti, il y a beaucoup de monde dans ce lieu, ils sont 40, et j'ai senti une densité. I otišao sam tamo i ima 40-ero ljudi, osetio sam neku vrstu gustine. Une densité de relations entre les gens. Između ljudi. De relations entre les gens. Odnose između ljudi. Et petit à petit, je me suis pris d'affection, on va dire, pour certains personnages. I malo po malo zavoleo sam nekoliko likova, karaktera. Que j'ai aimé filmer et que j'ai voulu suivre. Koje sam poželeo da snimam i da ih pratim. Et j'ai eu une approche où j'ai essayé de ne pas être dans une mécanique d'interview et de provoquer la parole. J'ai essayé de ne pas provoquer la parole. I nastavio sam da radim tako da ne intervjuišem niti da ne isprovociram neku vrstu reči, izgovorene reči. Mais de m'insérer petit à petit. D'abord, j'ai fait une première séance de boxe avec eux sans la caméra. I prvo sam napravio sa njima jednu prvu seansu boksa bez kamere. Et puis après, j'ai pris la caméra et puis je les ai filmés d'abord en train de boxer. I onda sam na kraju uzeo kameru i prvo sam ih snimao dok boksuju. Et petit à petit, je me suis approché, j'ai essayé d'être plus au contact. I malo po malo sve više sam se trudio da budem u kontaktu sa... Jusqu'à ce que finalement il y ait une confiance qui se crée et à partir de là j'ai pu filmer des discussions, arriver à être une tierce personne à la même hauteur que les autres. I malo po malo razvilo se neko poverenje između nas i mogao sam da stignem na isti nivo sa njima, sa likovima. Voilà. Hvala. Da li imamo neko pitanje iz publike možda ili konstataciju? Dobro. Pitanje za oboje, znači, pretpostavljam da ste prvi put u Beogradu, ispravite me ako grešim. Zanimaju me utisci i o gradu i pre svega o festivalu. Koliko ste stigli filmova da pogledate, kako vam se čini konkurencija? Oui, on a vu quelques films. Pogledali smo nekoliko filmova. C'est très divers. Jako su raznoliki. Il y a beaucoup de choses de qualité. Moi, j'ai jako kvalitetnih filmova. Et quand j'ai assisté à la projection de mon film, il y avait des films d'animation, il y avait des courts-métrages de fiction, énormément de choses. Kad je bio prikazio moj film, bili su tu filmi animirani filmovi i razni drugi filmovi. Et donc je trouve que voilà, quand on assiste à une projection et qu'on baigne dans des perspectives aussi différentes, c'est très intéressant. Jako interesantno kada učestvujete u takvom festivalu gde ima tako različitih filmova i različitih perspektiva. Voilà. Chiara? Same, but for Belgrade, I thought... sorry. Vas-y, tu fais ce que tu veux. c'est la même chose, mais pour ce qui est de Belgrade et des gens que j'ai croisés, je trouve que les gens sont très beaux, très grands. Što se tiče Beograda, čini mi se ljudi koje sam u tako sretala, jako su lepi ljudi. Et voilà, j'aurais aimé rester plus pour connaître un peu mieux la ville et l'histoire. Želela bih da ostanem malo duže, da još malo više upoznam ovaj grad.
sasvim dovoljno, hvala. Hvala. Nismo se obrukali. Nismo se obrukali. Dobro, ako nema pitanja, ja bih i da završim ovu sesiju razgovora, a sutra i preko sutra takođe u 13 sati na istom mestu razgovaramo sa novim autorima.